Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatak vezan za neodređene integrale. Kada dobijemo ovako neki integral gde imamo situaciju da dole ispod razlomačke crte imamo nešto što liči na neki kvadratni izraz, dakle da imamo kvadratni član, linearni član i običan član, u najvećem broju slučajeva se trudimo da to svedemo na neki kvadrat binoma. Drugim rečima, ako imamo nešto što je a na kvadrat minus 2 puta a puta b i plus b na kvadrat, potrebno je da napišemo da je to a minus b pa sve to na kvadrat. E sad, što se tiče slova a, situacija je veoma laka s obzirom da je a na kvadrat x na kvadrat, lako možemo da zaključimo da će a biti jednako x, onda ćemo imati ovde nepoznanicu dvostruki prvi puta drugi, znači 2 puta a puta b će morati da bude 6x. Pa kad skratimo ovde ovu dvojku i ovu trojku sa 2, ostaće da a puta b mora da bude 3x, a mi znamo da je ax, dakle umjesto ovoga a mogu da pišem x, pa kad skratim x i x dobit ćemo da je b jednako 3. Dakle, nama je potrebno koliko je b na kvadrat, ako je b 3, onda će b na kvadrat biti jednako 9. Kako dobijemo tu devetku? Pa dobit ćemo tako što ćemo ovde umjesto 13-ice koja tu stoji da napišemo plus 9 i plus 4, znači 13 da napišemo kao 9 plus 4, pri čemu, dakle, ovu devetku smatramo da je 3 na kvadrat, znači to će dalje biti jednako integralu od dx kroz x na kvadrat minus 6x plus 3 na kvadrat i plus 4. A tu četvorku isto možemo napišemo kao 2 na kvadrat. I to je sada dalje jednako integralu od dx kroz ova 3 smo rekli da možemo da napišemo koristeći ovu formulu za kvadrat binoma kao x minus 3 pa sve to na kvadrat i ovde nam ostaje sa strane 2 na kvadrat. Sad imamo ovu zagradu da je dosta komplikovana, nju možemo da pojednostavimo tako što uvedemo neku smenu. Smena će biti da umjesto cele te zagrade se pojavi neko jedno jedino slovo, pa ćemo staviti da x minus 3 jednako t. Sada kada diferenciramo imat ćemo potrebu da nađemo koliki je izvod od x minus 3, izvod od x je 1, izvod od minus 3 je 0. Ta jedinica nema potrebe da se piše. Dakle, ostaće sa leve strane dx, a sa desne će biti dt. To će dakle dalje biti jednako, ajde, pisat ćemo ovako produžetku, integral od, umjesto ovog dx pisat ćemo dt, a umjesto ovog x minus 3 pisat ćemo slovo t i dobit ćemo da je to integral od dt kroz t na kvadrat plus 2 na kvadrat. E sad, kad se jave integrali u ovakvom obliku, oni se rešavaju po ovoj formuli, da integral od dx kroz x na kvadrat plus a na kvadrat jednako 1 kroz a, arkus tangens x kroz a. Drugim rečima, gledajući ovu gore formulu, mi ćemo tu gde je slovo t smatrati u formuli da je x, a gde je a smatrat ćemo da je dvojka. Znači, to će dalje biti jednako 1 kroz a po ovoj formuli, a je dvojka, arkus tangens x je kod nas t, pa kroz a, a je dvojka. I plus neka konstanta c, to je dalje jednako, jedna polovina, arcus tangens, umjesto ovog slova t, kada vratimo smenu, bit će x minus 3, znači to će biti arcus tangens od x minus 3 kroz 2 i plus neka konstanta c i to je zapravo rešenje ovog našeg zadatka. Dakle, prilikom rešavanja ovog zadatka koristili smo ovu formulu, jako je važna, naučite, zapamtite, primenjuje se u malo težim zadacima. Provežbajte zadatke ovog tipa, mi se vidimo u nekim novim zadacima. Pozdrav i sve najbolje!